Što se tiče Ministarstva kulture, mi smo praktično, taj tekst je okončan, ali sad tu postoje administrativne procedure, neke tehničke stvari, kako usaglasiti neke detalje i aspekte, ali što se tiče same suštine onog što je namenjeno medijima, mislim da strategija je postigla ili će postići. Mi ćemo da imati javnu raspravu koja gde će biti prilika da svi koji to žele kažu, da doprinesu, da kritikuju, da daju konstruktivne predloge, šta god. Mislim da se naglašava značaj medija u društvu, mislim da ćemo ići ka tome da se ohrabruju lokalne samouprave za veće odvajanje i veće finansiranje. Najveći problem medija danas je njihov opstanak na tržištu, ali naravno to su principi za koje smo se opredelili, da se država povuče iz svih medija. Naravno, omogućavanje zakonskih preduslova za bolji i efikasni rad medija, kao što rekao, finansiranje, bezbednost novinara i naravno tretiranje nekih novih medijskih formata koji nastaju u novom tehnološkom dobu, tako da mislim da će tokom javne rasprave biti dobra prilika da se sve te stvari prodiskutuju javno, stručno, glasno i jasno i vidjet ćemo.